U ime kluba samostalnih poslanika želim još jednom da podvučem da mi nećemo učestvovati ne samo na današnjoj posebnoj sednici koja razmatra izveštaj o Kosovu i Metohiji, kako je zvanično nazvan, već i u svim daljim zasedanjima Narodne skupštine koje saziva ova poslanička većina i Maja Gojković. Iz jednog jednostavnog razloga, nas u bojkot parlamenta nije naterao ni dnevni red, niti teme od životnog značaja koje su uvek važne kada o njima raspravljaju narodni poslanici, već nas je u bojkot parlamenta nateralo nasilje ove vladajuće većine i njihovih izvršnih predstavnika, odnosno članova vlade, koji traje već 3 godine. Opozicioni narodni poslanici su, moram da kažem, 2 godine uporno pokušavali da uspostave dijalog. 2 godine smo pokušavali da sprovedemo koliko toliko normalnu javnu raspravu, normalnu debatu, normalne argumente za ono za što su nas građani birali i svaki put smo nailazili na zid bahatosti, arogancije, bezobrazluka, vređanja, uličnog rečnika, kafanskog rečnika od onih koji se diče da ispunjavaju najvišu ili jednu od najviših funkcija, to je funkcija narodnih poslanika. Odlučni smo bili u decembru mesecu kada smo konačno rešili da poslušamo i poziv građana i demonstrante 1 od 5 miliona i ne saučestvujemo više u tim farsama, u toj predstavi i u tiradi Srpske napredne stranke i njenih političkih satelita i kada smo rekli da ćemo u direktnoj komunikaciji sa građanima tamo gde je to jedino moguće, a to nažalost jeste na ulici, pokušati da branimo i zastupamo pravo narodnih poslanika. Dakle, udica koju je Srpska napredna stranka pokušala da nam i ovom prilikom ubaci, a to je da natera pravu opoziciju da se vrati u plenumsko zasedanje, neće proći. Neće proći zato što mi ne verujemo da neko ko je toliko bezobrazan i nasilan i bahat bio najmanje ove gotovo 3 godine ne može da se popravi tokom jedne sednice. Mi svakog dana trpimo i dalje i slušamo verbalno nasilje prvog u zemlji Aleksandra Vučića i svih njegovih podanika i sigurni smo da današnja sednica služi samo kao nastavak tome, a to je da se izvređaju svi oni koji su ili prethodno činili vlast ili drugačije misle. U izveštaju o Kosovu i Metohiji zapravo i nema izveštaja o Kosovu i Metohiji, nema izveštaja o toku i procesu i bilo kakvim, na primer, službenim beleškama sa tih sastanaka koje je vodio Aleksandar Vučić sa Hašimom Tačim. Meni bi bilo izuzetno zanimljivo da je, na primer, gospođa Federika Mogherini ikada izašla sa nekom službenom beleškom, sa nekom notom koja je prirodno i normalno i obavezujuće na kraju krajeva da se vodi na takvim sastancima. Mi nikada nismo imali nikakav pisani trag niti zaključak o toku tih pregovora i jedino što smo znali je Vučićevo vajkanje o tome kako je on jako teške razgovore vodio, a šta je bio sadržaj tih razgovora nikada nismo saznali. I sigurna sam, kao i moje kolege iz kluba samostalnih poslanika, da ništa novo nećemo čuti ni danas i da njegova nesposobnost i njegov kukavičluk da reši zaista jedno od krucijalnih pitanja neće ponuditi odgovore ni danas. Cela ova farsa, jer ona to jeste, služi samo tome da se ponovo gurne pod tepih odgovor na konkretno pitanje šta se 7 godina pregovaralo, dogovaralo, manipulisalo, krilo od očiju javnosti, ali to nećemo dobiti. S druge strane, stranka kojoj koleginica Stevanović i ja pripadamo, Stranka slobode i pravde, smatra da do rešenja ne mogu doći ni nosioci javnih funkcija koji su s jedne strane huškali na rat, tu prvenstveno mislim na narod Srbije i na Albance, a s druge strane koji su ratne zločine vršili. Dokle god takve dve oligarhije budu pokušavale da išta dobro urade, potpuno je jasno da je ishod svega toga fijasko. Ne može neko ko je
odrastao u radikalskom brlogu da bude drugačiji 20 godina kasnije. Čak i u periodu tihog udvaranja Aleksandra Vučića dok je obavljao funkciju ministra odbrane u prvim godinama dolaska na vlast, čak i onima kojima je zaličilo da je njegovo pervertiranje u evropejca moguće, evo vidimo nekoliko godina kasnije da su bili svi u zabludi. Ono od čega Stranka slobode i pravde smatra da treba poći jeste da niti je srpski narod, niti albanski narod na takvim pozicijama da smo mi neprijatelji. Mi moramo poći od toga da postoji mnogo više stvari koje nas vezuju nego zločini koje su pojedinci u ime ovih naroda činili. Naravno, suočavanje sa zločinima je nešto što je neprikosnoveno i što se mora takođe završiti u jednom ozbiljnom, istražnom i krivičnom postupku, ali moramo podvući crtu i moramo krenuti od onoga što nas spaja. Ne samo teritorijalno, već i socijalno, i društveno, i kulturno, i privredno, i razvojno, i sve ono što naše narode može da dovede do kvalitetnog suživota, dakle da živimo jedni sa drugima, a ne jedni pored drugih. I u tom smislu mi smo ponudili Aleksandru Vučiću u subotu jedan dokument koji se zove Deklaracija o pomirenju srpskog i albanskog naroda i predložili mu da, pošto je ona dostupna javnosti, evo da i nju pročita danas kada bude govorio o nekim svojim, nazovi, rešenjima. Pošto stalno pretače u javni govor i optužbe da opozicija ne daje nikakva rešenja, da nema nikakve predloge, da nije inventivna i da nije konstruktivna, to nije tačno. Dakle, mi jesmo ponudili jedan konkretan dokument sa konkretnim predlozima protokola o saradnji između naša dva naroda, koji za početak mora da počiva na pomirenju ova dva naroda, a zatim i na unapređenju naših razvojnih odnosa. Tek kada se ti odnosi uspostave i tek kada se situacija smiri tako što će čovek biti u centru njene pažnje, tek tada možemo razgovarati i o drugim stvarima. Pitanje statusa u ovom trenutku smatramo da treba odvojiti. Jer pitanje života ljudi, što stalno podvlačimo, je brže od bilo kakvog papira i brže od bilo kakvog sporazuma. Životi ljudi teku, 20 godina smo potrošili, ne došavši do rešenja. Još 7 godina smo potrošili, takođe ne došavši do rešenja. 7 godina kasnije, dogovor između Beograda i Prištine je dalji nego što je ikada bio. Ljudi, naročito srpska zajednica na severu Kosova i Metohije, živi teže nego što je ikada živela. Ucenjeni, pod pretnjama, u kriminalnom okruženju, imali su izbore pre nekoliko dana za opštine severno-kosovske. I ono što je takođe zanimljivo je da je nekako ostala ispod radara vest da je tek 40% Srba glasalo na tim izborima. Vesti o trijumfalnoj pobedi srpske liste, kada kažu mi smo osvojili 90 i nešto posto glasova, naravno da zaboravljaju da dodaju i onaj deo od tek 40% izašlih. Tu se osnovano postavlja i pitanje legitimiteta, bit ću slobodno da kažem, ovih izbora. Jer ako je manje od polovine građana izašlo da podrži bilo koga, potpuno je jasno da ti ljudi žive u strahu, žive u pretnjama, žive u kriminalnom okruženju i ne usuđuju se, ne samo da se kandiduju i da završe, nažalost, možda kao Oliver Ivanović, već da uopšte izađu na izbore. I zbog toga je najvažnije, što mi i u Klubu samostalnih poslanika, kao i u Stranci slobode i pravde, smatramo da moramo da se usmerimo na živote običnih ljudi, na pospešivanje njihovih i naših normalnih odnosa i da samo u takvom pomirljivom tonu možemo da dođemo do kvalitetnog rešenja. Svađanje, huškanje u dnevno-političke svrhe onih koji su do konflikta i ratova dovodili nije put kojim ova zemlja treba da ide i mi smo uvereni da dokle god se vladajuće oligarhije ne budu promenile, od tog rešenja apsolutno nema ništa.